U skladu sa zakonom o stečaju i nacionalnim standardima o unovčavanju stečajne mase, stečajni upravnik je oglasio šestu prodaju imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj i to opet prodaja kao pravnog lica, ali metodom javnog nadmetanja. Početna cena je 200 miliona dinara, samo da podsjetim da je procenjena vrednost 631 milion dinar, početna, kao što sam i rekao, 200 miliona, što je 31,7% od procenjene vrednosti. Depozit uvek, bez obzira o kom se metodu i broju nadmetanja ili prikupljanja pisanih ponuda radi, ostaje 126 miliona i 200 hiljada dinara. A javno nadmetanje će se održati 27. oktobra ove godine u prostorijama stečajnog upravnika. Proglašenim kupcem, ko bude proglašen kupcem u slučaju da je depozit garantovan bankarskom garancijom, u obavezi je da u roku od 5 dana od dana održavanja javnog nadmetanja uplati, čime će mu biti vraćena bankarska garancija, a nakon 30 dana od dana održavanja javnog nadmetanja isplati punu kupoprodajnu cenu i tek onda overavanjem kod javnog beležnika može da uknjiži kao vlasnik. Ovo je šesti pokušaj prodaje. Ja bih vas zamolio da ukratko damo hronologiju od početka kako je bilo, s obzirom da je jako značajno da ovaj veliki kapacitet konačno bude privatizovan. Pa, prošlo je već 17 meseci, znači prvo javno nadmetanje bilo je 25. aprila prošle godine i to je takođe bila metoda javnog nadmetanja po standardima. Čim je prvo javno nadmetanje, početna cena je bila 315 miliona i 500 hiljade dinara, odnosno 50% od procenjene vrednosti. Znate da je bilo neuspešno, onda je objavljeno drugo javno nadmetanje 19. septembra 2016. Cena je bila 283 miliona i 950 hiljada ili 45% od procenjene vrednosti. I ovo javno nadmetanje je bilo neuspešno. Ponovljeno je javno nadmetanje sa istom cenom od 283 miliona i 950 hiljada 20. decembra ove godine i ono je bilo neuspešno. Kad kažemo neuspešno, nije bilo zainteresovanih kupaca. Da, nije bilo zainteresovanih kupaca. Bilo je kupaca koji su otkupili dokumentaciju, ali u predviđenom roku nisu uplatili depoziti, znači stečajni upravnik u skladu sa nacionalnim standardima je proglasio javno nadmetanje neuspešnim. Sledeće javno nadmetanje je bilo 27. marta 2017. Početna cena je 254 miliona i 200 hiljada ili 40% od procenjene vrednosti i ovo javno nadmetanje je bilo neuspešno. I peti oglas o prodaji imovine stečajnog dužnika kao pravnog lica objavljen je 31. maja ove godine, s tim što se stečajni upravnik opredelio za drugu metodu, odnosno metodu javnog prikupljanja pisanih ponuda. Kao što znate, stigla je jedna ponuda, ponuđač je bila Slobodna zona Pirot, ponuđena cena je 127 miliona dinara, s obzirom da je ona bila daleko ispod 50% od procenjene vrednosti, odbor poverilaca nije dao saglasnost na ovu ponudu i zbog toga se je stečajni upravnik opredelio za šesto oglašavanje, kažem, novom metodom, odnosno starom, jer je prethodnih pet, odnosno četiri bilo javnim nadmetanjem i ova je, znači, javnim nadmetanjem sa početnom cenom od 200 miliona dinara.